pičke, ma, šajs. Sad ćemo rajka dobro. Čekaj, još minut. Malo crti van. Čekaj, pokrej, ne ovoj mene da pokraš. 0-0, nije još 0, koliko tvori? 10 sekundi, 10. Čekaj, 10 sekundi, čekaj. O, Rubar, 30 sekundi. Šta? Čekaj, koliko sekundi? Evo ga! 0-0, hoće da treši, bre. Tvori to retate. Kome zove? Čekaj, kome zove? Čekaj, alo, Čujte, brat, hvala puno, Gledaj ovo, Buraz, gledajte samo, šta je nekako radio? Hvala s ignoracijama, hvala mi Buraz, skoro su 60 vrića, hvala puno, gledaj, Buraz, gledaj, majka, nešto slična ptica, Buraz, nema opljačka ljudi. Bacaj, bre. Bacaj, misliš što ovo, kupujemo novu mršku čiro. Gdje je to, pali to. Ali lako, dragi, cimaju, će neko cima tamo, neće. Hoće, pijeli dragi. Ajde, sveće. Kako vam svećice, čekaj, dođi vamo. Ajde, ču. Evo ga, idemo, čujemo se, Buraz, dođi puno, brać. Ti stavim tortu, šta je ovo? Namber, Sakić, Riko, Ruba, hvala puno da vraća, vraći mi dođi. Ljubi ga komp, palo da mi umre komp, mislim, ajde, šta je, drži ga. Hvala, braće, Ajde, što je ovo početi? Buraz, ja neću opočiti život, razumem, pogledaj ovo, pogledaj, ti si, šta je ovo, gledaj gore. Uroš je pederu! Idemo live. Pičko će ovo reci! Ne gasi, ako te... Popričam malo. Idemo kući, čekaj, reci Buraz. Gled, sam 3 Vodiš, a? Ajde sad svi na Instagramu, Stefan Brać. Trebao se čisti sutra se putuje. Ja ovakav neki liđe, tako da ono, da, majka će ovo čisti. Majka! Čekaj, gdje je majka? Pa je majka da mi čestite rođena sinoć. Niko da mi drugi je. Sad ću da je zovem, da kažem srećan mi rođen. Ali Burzaj, zabudite mi karticu najbolje. Čekaj. Oj, Maguna, šta mi gledaš tu? Ali ti ispali kada najveći. Ma ti si ispala! Jel trebalo 11? Trebalo je 6. Kako lažeš? Nemo ništa ti. Smarke, nema. Ajde ti jas. Buraz, on ide na fakultet, on je dečko poslan čovjek. Hvala svima braćo, vidimo se za 3 dana, tako da eto, hvala što ste bili ovih skoro koliko je bilo? Skoro, koliko, ajde sad ćete, 3 sata je bilo, 3 sata. Tu su moje braće, tako ja se smrzam ko pička sada, ne veze, hladno malo. Tako
Tako da eto, hvala puno što ste bili, volim brat, u 12, brate, 2600 ljudi gledao ovu feštu, tako da eto, to je sveće, hvala puno svima, volim vas. Zapratite mi Instagramu Rajke 02, znači Rajke 02 Instagram odmah, Mogu zaprati pička.